Dobro, a ovdje ste vi na nekom predavanju ili šta je ovo? Ja sam tu polagao za magistra, znači to je magistratura. Šta vam je bila tema? Pa bila je tema određivanje elemenata borbene gotovosti. Praktično i ocjenjivanje elemenata borbene gotovosti. Veoma je retko da neku borbenu gotovost uzme za temu. To je bila nekakva vrsta tabu teme i neka vrsta drskosti, jer ja sam na neki način izašao iz sistema, tražio sam, molbu sam napisao da mi se promeni tema i praktično sam izlaskom iz klišeja doktorirao i magistrirao borbenu gotovost. Na taj način sam... Koja je to godina? Magistratura je bila 86. a doktorat 90. I kakva nam je bila borbena gotovost? Pa iskreno sam napisao u tom radu da borbena gotovost nije najbolja. Vrlo precizno sam opisao šta sve ne postoji, zato što to lako može se moj magistarski rad u svako doba proveriti, on postoji i u školskom sistemu, to važi i za doktorat. Zato je general Pajković, kad me primio da bude voditelj, razmišljao o tome da li je to mudro voditi nekog ko govori da borbena gotovost nije na onom nivou kako se predstavlja. U kojoj se predstavlja. A ja smatram i dan danas, a i uvek sam mislio, da je bolje da napišemo sebi da imamo ocenu 1,11 nego 4,80. Jer ako imaš 1,11 i to kažeš svom pretpostavljanju, onda on ima razlog da se zapitaš šta tu nešto nije u redu, ali ako imaš ocenu 4,80, nikakvog razloga nema. Ti si odličan i svaka ti čast. A kako je već dugo vladao takav sistem samoocenjivanja, uslovno rečeno, u kome ti izveštavaš pretpostavljanja da si odličan ili vrlo dobar, a njemu imponuje to da budeš odličan i vrlo dobar, jer on tada nema... I to je i deo njegovog uspeha, da. To je i njegovo, i onda on samo prosleđuje takvu ocenu i isto se pohvali. Dakle, napisao sam u tim svojim radovima i u jednom i drugom radu šta smo mi sve radili u kadrovima, da smo preocenjeni, da imamo mnogo veće ocene nego što jeste, ali tako da važi i za svaki podsistem, da borbena gotovost jednostavno nije odgovarajuća.